Šta je to neverbalna komunikacija i kako je koristiti? Neverbalna komunikacija je najbitniji način komunikacije s bilo kojom devojkom. Zato te molim, ako želiš da smuš neku devojku, ostani do kraja i pogledaj ovaj video. Ja moram staviti moje brze naočare, da obučem najjaču zon majicu, da popijem malo vode, preporučujem i tebi to sve da uradiš i polako možemo da krenemo u video. Sad ljudi previđa samu činjenicu koliko je neverbalan govor bitan. Jer ti, ako sediš s nekom devojkom i ako sediš ovako, ona će vidjeti ti stegnut, da jednostavno, da si bukvalno na neki način uplašen i zatvoren prema njoj. Dok, na primjer, ako budeš sve ovako kako ja sedim, bukvalno daješ osjećaj sigurnosti i otvorenosti. Ali bukvalno to radiš. Na osnovu mog sedenja ti možeš reći kako se ja osjećam, šta ja mislim i zašto nešto pričam. Kad maltaram rukama želim nešto ti objasnim, da te ubacim u to. Tačno vidiš po mom načinu govora, dubini glasa, šta želim da uradim i kakav je moj govor tela. Ja sad kad bi ne bi pričao, kad bi samo ovo radio, ti bi nešto ukapirao iz mog govora tela, rekao bi, aha, ovaj lik ovo i ovo priča. Nešto bi ti ušlo u glavu. Naprimjer, neverbalna komunikacija, znači govor tela, bukvalno na osnovu da ne mora da pričam, ti bi ukapirao otprilike šta se dešava u mojoj glavi. Što je jako bitno. Da teraš sebe, tvoje telo automatski prilagađuje tvoj govor tela sa tvojim dubokim osjećanjem i verovanjem koje imaš u sebi. Tako da ako ti duboko u sebi budeš verovao da si slabić, da si mali, da se ne sviđaš toj devojci, tvoj govor i tvoj govor tela će samo to potvrđivati. Međutim, ako ti duboko u sebi veruješ da si zaslužan, da je ta devojka za tebe, da joj se sviđaš, tvoj govor tela će se uskladiti s tim. I to mora da ukapiraš. Znači, tvoj mozak govori tvom govoru tela i tvom govoru kako da se osjeća. Ako si u nekoj situaciji uplašen, tvoje telo će reagovati tako, skupit će se, uplašit će se. Ako si u nekoj situaciji opušten, tvoje telo će biti opušteno. Moraš da razumeš da kontrolišeš svoje emocije, svoj um, jer to je jedina stvar nad kojom imaš potpunu kontrolu u tvoju korist. Ako si u dejtu s nekom devojkom, na dejtu s nekom devojkom, konstantno pričaš sebi, ja sam samopouzdan, ovo će biti lako, to sebi ponavljaj. I tvoj govor tela će to prikazivati u tebi. Treba će ti možda malo vremena, možda ćeš zajebati jedan dejt, nebitno je. Bitno je samo da praktikuješ što ti sad pričam. Taj govor tela koji proizlazi iz glave, sve stvari proizlazi iz glave, bukvalno. Ali nenormalno koliko ljudi to ne razumeju. Ako želiš danas da budeš milioner, samo konstantno svako jutro sebe piti kako mogu da budem milioner. Tvoj mozak će smisliti neki način, znači smislit će i samo radi ka tom načinu. Jer dosta je previđen taj govor tela u fazonu, jaj, nije bitno šta ja mislim. To što ti misliš je najbitnija moguća stvar. Najbitnija moguća stvar. Jer tvoje misli projektuju sve oko tebe, ali sve. Tako da, ako želiš imaš dobar govor tela, moraš prvo glavu da središ, jer iz glave sve proizlazi. Pričaj sebi afirmativno, to jest pozitivno, i kad god daš primetiš sebe da si ovako stao i da si se bukvalno, ovaj fazon, da si učvrljio, tako nešto si uradio, samo ovo uradi, brate, opusti se. Znači, bukvalno se opusti, jer to je najbolji mogući način kako možeš da prikažeš samopouzdanje nekoj devojci, što je jedan od najbitnijih načina da smuvaš tu devojku. Ako imaš problem, ako si mnogo stegnut u sebi, znam taj osjećaj, duboko udahni. I lagano izdahni. Ajmo zajedno. To je najbolji mogući način da se vratiš u čitavu kolosek. I mnogo je bitno da poštuješ ljude koji su oko tebe. Jer na taj način ćeš im reći, aha, ja sam samouveren u sebe, nisam nakurčen. Jer nakurčeni ljudi imaju problem da snizuju ljude oko sebe. Kolega, da li ste krenuli da editujete video? Sad će te. U redu. Kao što znate, produkcija radi punom parom i onda vidim da li će kolega da izedite što pre ove videe. Ali čitava poenta toga je da morate samo da verujete duboko u sebe, jer iz toga proizlazi najveće moguće samopouzdanje. Najveće moguće i najbolji mogući govor tela. Govor tela nije ništa drugo nego govor u tvojoj glavi. Hvala što je grad pogledao ovaj video. Ako ti potrebna neka veća pomoć generalno u ličnom razvoju, javi mi za moje konsultacije na moj Instagram, na moj e-mail. Konsultacije su 50 € pola sata, ako je to mnogo, potpuno te razumem. Imaš moj YouTube kanal, džabe edukaciju, preplati se, to je najbolja investicija koju možeš da napraviš u sebe. Bilo koji bogati i uspješan čovjek da ga pitaš šta je najbolja investicija koju si napravio, on će bez maha reći investiciju u znanje. Tako da investiraj u sebe, investiraj u tvoje znanje, jer to je najveće blago koje ćeš imati u životu.
Tako da hvala što si pogledao do kraja video i mi se vidimo u nekom narednom.